Dobar dan, gospodine. Kolega! Dobar dan. Izvolite. Možete s motora. Gospodine Vuk. Šta ste rekli? Možete sići s motora. Idem na legend. Idem na motora. Vidio ovo. Motori džabe prolaze, motori džabe prolaze, slobodno. Ne, dajte mi pasoš. A ti na kvadu reci, jesi pregledan ili šta? Da, da, da. Ajde, skinčite. Dajte mi pasoš. Daj ovaj pata si iđa gura. Evo, izvolite. E, pomeri se kolega. Hoćete slobodno, ne, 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 evo, izvolite. Malo zaspo. Gospodine. Recite. Dajte mi pasoš. Jel može neko drugi da uzme pasoš? Možete vi, pošto ovaj gospodin ne žele da uzme pasoš. Evo, izvolite. Iti munem, čukam, tribam. Evo, izvolite. Munem, munem. A zašto to radiš? Zašto pariš? Želim proći. Ajde, izađi samo iz vozova da vam daš pasoš. Ste vi? Više ne bojite kad ja izađem da vas mogu udarit, recimo. Ajde, jedan kod mene neka dođe tu do žutog Ferrarija. To nije Ferrari, gospodine Sedišmekarije, nego to je moj prijatelj. To je grati, to je grati, to je grati. Ometite me ovdje, čemu za ustavljanje? Šta je ovo, ne razumijem. Šta se njima? Možete proći slovo. Pa ne razumijem šta je ovo rampa ovdje, šta je. Pregledaj me. Što ste izgradili ovo, ko je financirao ovo sanje? Dobro, sačekajte samo pasušu. Predsjednik je potrošio budžet građana na ovo sranje ovdje. Nemojte tako za državni projekt. Pa nabije mi predsjednik i... Da me jako svrbi nešto u predelu, prepuno da vidite. Ako je na ovo, ubija, znači kao neke bubice da imam, neke mrave da sam. Siromaštvo on troši na ovo, znači. A gledaj, požar tamo ne finansira vatrogasce da gasi požar. Rade besplatno. I naučite ovo kolegu da uzme pasoš. Gospodine? Ne zna da uzme pasoš. Izvolite, gospodine. Ako ne. A možete reći i tamo, gospodine, onda se pomeri na pavu, nešto mogu se da sad pregledat sam. E, sam ja slobodan, pošto me zadržava. Bude, bude, ja ste ga pregledali. Je, ovo je čist. Možete, prođi, samo rampu da dignete, moj vas. Ne pomera se, nije ugradio ga na način. Jao, pa znači koliko novci izdvojeno i on ne napravi kako treba ovo? Nije napravio rampu da lepo radi. Ni to nije znao da napravi. A ko je gradonačelnik, ko je guverner? Mislite guverner? Da, ko je guverner koji je finansirao ovo? Guverner je Karlo Haluza. Ma, on nije normalan. Karlo nije normalan. Pa. Čekaj, daj da prođe. Isto možete ovuda proći. Tu, ovuda. Vidimo se. Privatno, da.